Jeste, vraćamo gre, sam se započeo, ne znam da li snijem. Vraćamo, ako želite free gift, free battle pass, free iteme iz shopa i V-Bucks-e i sve ostalo, trebate da komentarišete ovaj video i da ostavite komentar i da kažete drugarima da dođu isto da komentariše ovaj video, da ostave komentare, jer počinje nova sezona, stiže novi event. To znači da se dolar spremio velike poklone za braći, hvala svima koji su pomogli, donirali, financirali, znači ovaj giveaway koji će se održati. Uzmi to u obzir, braćo moje, kada bude počela nova sezona, novi event i to, bit će mnogo giveaway-a za membere, za supportere, za ljude koji koriste SAH kod, za moderatore, za default koji nemaju skinove, znači to ću vam sve objasniti kada bude počelo, neću sad puno ono da vam pričam. Ovo će biti jedan kratak uvodni video da ćete vi da odmah sada uradite korake, da ne morate posle i odmah se prijavite za giveaway. Preko ovog videa, znači radit ćemo random comment picker, radit ćemo na mnogo načina izvlačenja za ove poklone. Nadam se da će biti zabavno, prije svega to je najbitnije, da bude zabavno, da ne bude kao do sada ono sve isto, nego da bude malo drugačije, a i da bude opet isto do neke mere da radimo ono što smo radili i da ubacimo nešto novo i da svi mogu da se isprobaju u ovom giveaway-u i pokušaju nešto da osvoje. E sad, braći moja, da li ćete dobiti, sve zavisi od vas. Nemojte da me jurite posle kao fazom dolara, nisi mi dao, niste na primjer uradili korake. Jedan korak ne uradite, nema ništa, to zapamtite, pa vi posle, braćo, pričate šta hoćete. A vi koji uradite korake, vi znate šta vas čeka ako ga osvojite. Tako da, kao što sam rekao, znači, ovaj giveaway ću reklamirati par dana pre nego što počne, dosta i na Instagramu i na YouTubeu. Pa eto vam prilika, braćo, već odmah sad da uđete u giveaway preko ovog videa. Radit ćemo, kao što sam rekao, random comment picker. Možete biti izvučeni, ostavite komentare na ovaj video. Recite drugarima da komentarišu. Ako ovaj video sakupi, nemam pojma, buraz, 200 lajka. Ako ovaj video sakupi 200 lajka, nekog ćemo izvući odavde, tako da je vrlo bitno da ga podržite, onako na maks. Također, ovaj video će biti u svim live streamovima, pa možete iz live streama doći ovde i komentarisati, ja ću još reklamirati video na live streamovima. Live streamovima, dolare, skontiš šta pričaš. I to je otprilike to, braću, neću sad ja tu nešto da editujem ovaj video, samo ću da izbacim ovako da bude formalno i ozbiljno. Nadam se da se nisam previše gubio dok sam snimao, bravo, imam šolju sa nekim cvetićima. Bravo, nije se prala mjesec dana, nema veze. Dobro je to, dobro je to. Bože moj, svaki dan dnevno pojedemo kilu prašine kad jezdimo napolje. Okej, braću, to je prilike to. Nadam se da ste hajpani što se tiče nove sezone, jer ja jesam, jedva čekam da počne event pogotovo. Baš me zanima šta će to biti, šta će tu, da ko će koga sada puca, da tuče i to. I ostalo nešto novo, jedva čekam, braću. Evo, 3 minuta snimam, nije previše dugo da čujete, da pogledate ceo video, da skontate. Korak imate u opisu live-a, to jest imat ćete link koji vas vodi na Instagram i tamo imate korake. Obavezno ih odradite, followujte, znači, Reu. Ne znam da li Skegra treba, rekao je nešto da ne treba, nemam pojma, ali zapratite i njega i Ajdoksa, brata, zapratite, jer oni, njih troje, su izdominirali sa donacijama. Hoću se zahvalim i Ludom Usi, i Valentu i ostalima na puno donacija. Ali, ovi neki ljudi koji su tu su aktivni i ne znam zašto sam se odlučio baš za njih, ali eto, nije samo zbog donacija. Više toga ima tu nešto što diriguje ko će, na primjer, biti u koracima, ali od sada pa nadalje nešto smo pričali da ćemo ubacivati i ostale ljude u korake, znači braću. Znači, ako ste brati, ako ste aktivni, ako ste tu na chatu, pišete, družite se i ostalo, naravno, da možete da učestvujete, da možete biti ubačeni u korake u nekim narednim giveaway-ima koji dolaze. Također, ako želite neku saradnju, to sam zaboravio da kažem, to sam trebao prvo da kažem, ako ne bi teo sad saradnju s dolarom, svi nešto pišu, ovako veli giveaway, a verujem da mnogi youtuberi će raditi ovako, ne znam zašto se nisam ja njima obratio, nego uvek čekam oni meni, ali nema veze, tako ja radim i ne volim baš da se guram. Možda je loše, napišite u komentar ako je loše, ja mislim da je loše.
Napišite tačno u komentar još koliko je tamo kod vas stepeni, jer ovdje kod mene prozor mi se topi koliko toplo, ali naravno dolar je unutra zatvorio je sve, nemam klimu, propao sam, ali je dovoljno hladno, bit će klimu uskoro, kad budete još malo donirali. Sad je 6.13. nova sezona počinje, event za 2 dana, sezona za 4, spremite se braćo, huge giveaway dolaze. Najveći giveaway dolaze posle 20. u mjesecu, znači pred kraj mjeseca, znači braćo, pred kraj mjeseca, razmišljam sad da li je dobro da ja potrošim sve te novce, braćo, na ove giveaway, da taj novac uzem tako i bacim nekom u lokeru Fortnite koji će akaunt verovatno nestati jer će vas neko skamati jer se vi tradete i to. Pa nije dobro, braću, ali nema veze, dobro je, ja ću biti srećan, a verujem da ćete i vi. Nije problem, ono, GV, ja želim da ga uradim, kao što znate da ga radimo svaki dan, zašto ne bi sad, ali sad da izgrmimo onako malo momački, muški. Stisnite mišiće, braću, ako gledate dalje ovaj video, stisnite, gledam vas, vidim vas, niste stisnili me, stisnite mišiće, tako, Skar, stisnite im debele mišiće, bre, Skar i Coa, debeljko jedan. Dobro, Kefi ne mora, on ima šta da stisne, ti, Kefi, možda me stisneš za jajca, ako hoćeš. Šalim se. Ne moraš, brate, ne bih. Nešto mi je porastio nos u posljednje vrijeme, ne znam zašto. Možda zašto koja buno čačkama, ono, pokušavam da nađem nešto što nema. A vidite, nema ništa, ono, sad ćete kažete svi odvratan, nisam odvratan, znači, nemam. Oči su mi se osušile od ovog, treba mi krema u nosu, da mogu da. Sve mi suvo od toplote i to, ne briniti se, nisam zarazan i to, ja sam vrlo čista, vidiš kako sam čist, vidi. Ove dlake što imam, znači, one me štite od. Štite me od prašine, znači one se sve tu nalepi, onda je znao, dune mi ona nema, razumeš, pa to ti priča, brate, mora da me sluša, da me kapira. Ok, vidimo ovdje, braće moja, moj radni sto, da li želi neko da vidi moj radni sto, pa zašto ne bi teo da vidi moj radni sto? Sad ću vam pokažem, braće. Evo ga, moj radni sto, braće, samo sekund, da se u kameru, brate. Ok, slušajte, moj radni sto. Imam laptop, imam jedan monitor, imam još jedan monitor, imam tu svašta nešto, brate, vidiš? I pare, i grickalici, upaljači, kafe, i prašine, i vatru, i sve. Okej, to je to, braćo moja, nadam se da ste hajpani što se tiče nove sezone, ovo je čisto obaveštenje, ono kao vesti kad gledate ujutru. Podržite ovaj video, bar sa 200 lajka, izlačimo nekog iz komentara ovdje za free gift. Sve imate u opisu live-a, pogledajte, koristite sako.gg ako želite free poklon od mene i ne zaboravite, braćo, da koristite sako.gg, najbitnije od svega, sako.gg, recite, znači, celom razredu dođe na live stream, live stream će biti na posebnom live-u, to nisam rekao, imate sve u opisu, ne zaboravite da dođete, podržite ovaj video, ja vas pozdravljam, koristite sako.gg, i vidimo se na live-u koji će biti vrlo uskoro posle ovog videa. Ljubi vas sve dolar, budite mi pametni i dobri i vidimo se braćo malo posle. Ćao!